Da li mogu oni da naprave ozbiljnu državu? Ne mogu. Da li mogu da naprave institucije, državnu administraciju koja će voditi ovu državu? Ne mogu. Da je sreće da mi svi zajedno napravimo jednu dobru administraciju koja će trajati bez obzira koja stranka bila na vlasti i koji političar bio na vlasti. Ali bitna je administracija, kao što u ozbiljnim državama sveta, vodi sve, bez obzira da su na vlasti jedni, drugi ili treći. I prolazit će političari, ali administracija će čuvati državu, čuvati državne institucije i poštovati zakone i ustav te države. Prema tome, mi se zato zalažemo da stvorimo državu, a ne da imamo jednog predsednika koji sad želi da pod svoje okrilje stavi i pravosuđe i tužioce i sve ostalo. I tek ćemo onda nastradati. Onda nećemo imati više šansu da se bilo za šta izborimo. I zato je veoma važno na ovim izborima jednu bahatu vlast oterati i skloniti. Nova Srbija predlaže i Narodnom bloku, a i Srbiji uopšte, da mandat jednog ministra, premijera, predsednika bude ograničen najviše na 10 godina. Da se to unese u zakon. Da niko ne može preko 10 godina obavljati najviše državne funkcije. Izborne funkcije, zato što će ga određena partija postavljati na to. Pa imamo sada ministra koji je ministar 20 godina. I bio je ministar u 5 resora. On je ministar opšte prakse za sve. I kad se napravi ta administracija takva, i kad ona zauzme određenu poziciju, tu niko ne može ući sa strane. Tu ne važe više ni institucije, tu ne važi ni administracija, ništa. Bitan je ministar koji je nesmenjiv. E to želimo da sprečimo. Neka ljudi koji su bili dobri ministri, dobri premijeri, dobri predsednici, naprave savet koji će pomagati vladi, ali ne mogu direktno odlučivati i ne mogu obavljati funkcije i biti birani na te funkcije. Znači, 10 godina je dovoljno, jer sve drugo stvara korupciju, mito, pravi raznorazne probleme za funkcionisanje jedne ozbiljne države. Mediji mora da se otvore. Mogućnost mora da se pruži strankama koje hoće da idu na izbore, da iznesu svoje programe, svoje projekte, da komuniciraju sa svojim biračima, naravno da se koriste sale i tako dalje, kao što svi drugi koriste, i to mora jednostavno da se završi. Biće mi drago ako ostala opozicija prihvati ovo, da 10 godina je puna kapa i da se preko toga više ne pređe. Mi ovih dana imamo niz problema u državi. Narod masovno odlazi. Evo, ja sam ovih dana posjetio jedno veliko srpsko selo, gde nam je sveštenik dao jedno obaveštenje da je 52 ljudi umrlo, a samo su se dve bebe rodile u prošloj godini. Šapine. Kako je budućnost srpskog sela ako je takva situacija na selu? Da je 7 ljudi iz jednog sela otišlo odmah posle nove godine, zauvek vani, da porodice pišu oproštena pisma, pozdravljaju se s rodinom, odlaze zauvek iz Srbije sa suzama u očima, dok nam neko priča da je ovde lepo, da smo prvi,
da se održava stabilnost dinara, ne kaže da cene vrtoglavo rastu, a euro blago opada. Pa to je stvarno čudo. Ali narod beži od tog čuda. Neka zaraza koja je uhvatila Vučića hvata i druge političare, jer žele da budu dominantni. Jer ono što on radi, žele i oni da rade. I to se polako prenosi kao hronično oboljenje srpske politike. Bitno je biti sa kim gazda kaže, a ne prirodne koalicije, prirodne partije da sarađuju i tako dalje. Gde ćemo odvesti ovu Srbiju sa ovakvom politikom? Nigde. Najveća bruka koja se dogodila ovih dana bila je na 2 godine smrti Olivera Ivanovića. 4 pomena u jednom danu. Ja sam razgovarao sa sveštenicima sa tog područja. Olivera sam odlično poznavao godinama i družio se s njim. I znam šta je mislio, i znam šta mu je smetalo, i znam koji su mu protivnici bili. I znam komu je pravio problem. Pa zar taj koji ga je najviše pritezao, drži mu tamo govor na jednom od pomena. Jedan ozbiljan sveštenik je rekao, pa ljudi, ne može 4 pomena jednom čoveku na jednom mestu. Zna se gde je pomen na grobu onoga ko tu počiva. I jedan je pomen. I svi moraju doći na taj pomen. I sveštenik mi je lepo rekao, nikad opelo nisam radio 2 puta ili pomen 4 puta. Jedan pomen za jednog čoveka na godišnicu njegove smrti. Na pomenu se okupljaju ljudi koji su mu bili najveći protivnici. Šta tu traži Srpska lista? Koja se sada tobože udružila sa partijom bivšom Olivera Ivanovića. Pa to je nespojivo, to je nemoguće. Na jednom pomenu jedna supruga sa ministarkom, na drugom pomenu porodica sa drugom suprugom, na trećem pomenu neki drugi ljudi, treći i tako dalje, četvrtom, to je bruka. Šiptari se smeju i uživaju u tome. Kako ćemo mi da nađemo ubicu Olivera Ivanovića kad imamo 4 posvađana tabora koji su iz Srbije i koji ne komuniciraju jedni sa drugim? Brukaju čoveka koji je stradao baš zbog toga i zbog tih ljudi koji su dolazili na pomen. Čast porodici i onima koji su bili oko njega. Ali, mi moramo to prekinuti. Srbija je posvađana. Bruka. Ovo je najveća srpska bruka koja se dogodila u poslednje vreme. Gde se poigravamo sa jednim čovekom koji je stradao. Šta će tu da govori Marko Đurić? Ja znam koliko je on problema pravi Oliveru Ivanoviću sa njegovom Srpskom listom. Šta će tu Srpska lista? To su pitanja za Vučića. I mnoga druga pitanja koje smo Vučiću postavili. Mi smo postavili i dali papire za krađe i lopovluke. Šta će da dokažu sad da Jovanica nije bila? Da je to naučna fantastika? Da to što je snimljeno nije istinito. Da država nije finansirala taj projekat. Pa to je nemoguće dokazati. Da šverc oružja nije bio, čemu se pisalo. Svi su naivni i svi tobože dolaze da se zaštite kod građana preko medija. Pa da li je moguće da Vučić, ono što sam ja odavno tražio, odredi jedan dan Srbije, jedan praznik,
jedan jedini dan da se ne pojavljuje. I rekao sam pre negde, njegova pojava iritira narod, pravi probleme. Ovo se državi teško živi. Ponavljam po stoti put, ovde 106.000 penzionera živi sa penzijom iz država svoje porodice manjom od 10.000 dinara, a 368.000 porodica sa penzijom manjom od 15.000 dinara. Jer i to budućnost. Kako ti ljudi da prežive? I zato se Narodni blok, na čelu sa Novom Srbijom, zalaže kad je određena najmanja plata da se definiše i najmanja penzija. Da ne može biti manja od 25.000. Ne može ako mislimo da ti ljudi prežive. Da mogu da se leče, da mogu da kupe ono najosnovnije. I bez toga života nema. I zato pokrećemo inicijativu da se ograniči najniža penzija u Srbiji. Da se brine o socijali. Da se izborimo. Da se skinu akcize, da se ne pljačka seljak preko akciza za naftu. I da se tako pomogne srpskom selu. A ne da subvencije odlaze kao u Jovanici u ruke kriminala i da se priča date su subvencije za poljoprivredu. Jesu, ali kome i zašto? Mi ovih dana imamo problem. Zagađenje. Pa naravno zagađenje Srbije, vazduha. Zašto? Što ovde dolaze sve prljave tehnologije iz Evrope. Fabrika gume. Fabrika guma. Ladno dolazi u Srbiju bez ikakve zaštite. Galvanizacija, cinkovanje, prerada je raznorazne, prljave tehnologije, bez ikakve zaštite. Da li na termoelektranama se čiste i menjaju filteri? Ne. Da li se rekultiviše zemljište da se vadi ugalj? Ne. A zato Vesić pravi ploče po Beogradu po peti put. Zato se uteže rasveta, zato se milione troše za rasvetu i tako dalje, da blješti, da sija, da krug dvojke. A sela zarasla u korov, Srbija zarasla u bagrem u korov. I mi pričamo, nema dovoljno drveća, nemoj da nismo normalni. Prošetajte kroz Srbiju, pa Srbija će zarasti sva u korov i u drveće. Ali ne smemo da zagađujemo prljavim tehnologijama vazduh. Zašto uvozimo euro 3 motor? Pa uvoznički lobi je ovde najjači lobi. Uvoznički lobi uvozi meso nekvalitetno, suhomesnate proizvode, sireve, mleko, sve živo se u Srbiju uvozi. I to država dozvoljava. Zakoni koji su donešeni na brzinu, da postanemo tržište Evropske unije, da uđu veliki lanci koji ovde prodaju škart, ono što Evropa neće da jede, uništit će Srbiju. Mi imamo našu hranu, naše meso, naša jaja, naš sir, naš kajmak, naše mleko, naše voće, naše povrće. A uvozimo. Otkud jabuka iz Španije? Otkud kruška? Otkud poljski proizvodi, puna Srbija? Otkud hrvatski suhomesnati proizvodi? A gde je naša proizvodnja? Ajvari, sve je crano. Brine li neko o ovoj državi? Ne. Uništit ćemo selo, uništiti seljaka. Siti seljak nema šta da proizvedemo, neko otkupi. I zato smo tražili javno da sve što se proizvede, otkupi se i stavi u skladišta, u državne robne rezerve i da bude pristupačno narodu. Da to što se proizvede bude kvalitetno, sveže i da se narod hrani kvalitetnom hranom.
domaću hranu. Domaće je najbolje. Mi ne znamo da napravimo trgovinske lance. Mora da nam dođe Lidl da nas nauči. Ne možemo da živimo od njih. Upalite televizor, oni i Vučić, samo se menjaju.